Gde ste ljudi? Dobrodošli u 7. epizodu Minecraft preživljavanja. Nastavljamo da igramo. Samo u ovoj epizodi hoću da uradim više nego ranije. Stavlja. To je normalno. Samo da vidim nešto. Vraćamo se. Čekaj, pošao sam po drva. I da, ljudi. Neki su u komentarima napisali razne, da ne pričam detalje. Što onda gledam moj kanal? Što onda gledam moje epizode? Ma neki idu, bre. Neću psovati, ima i deca koji gledaju. Ali ću zato pismeno napisati. Jer ne znam ko sam ja, ne znam ni koliko imam godina, ni šta. Ništa ne znam o meni. Tako da se ne gube. Nek prestaju da kenjuje više. Zato što, brate, sero ko ludi. Rekao bi ja je lošije rekao. Za njih. Kako me puku. Imamo 64 daske. Idemo sad da gradimo plafon. Idemo što brže. Da ne pričamo mnogo, da ne gubimo vreme. Da mi opet ne bi srali one u komentarima. Izvinite zbog ovoga. Je daleko ovaj. Idemo sad plafon, onda ćemo pod i to je to. U sljedeći ćemo raditi krov. Što me nervira.
trošimo sekiricu. Zdrži još malo puč. Imamo i ovu malu drvenu, koja je mnogo lošija od kamene. Ovo će biti dovoljno za plafon. I meni Bandicam može da snimi najviše 10 minuta. Ne mogu sve da stignem. Zato ne serite više. Nije dovoljno za plafon. Idemo cepaj to brže. Koje sranje? Ulazi. Ovo će biti dovoljno. Sad ćemo postaviti baklje. Ovako još. Napravit ćemo još 8. Pošto će nam se naći pa nije loša kućica. I još ovdje da postavimo jednu baklju i ovdje. To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video.